Spremam se. I ove godine, kao i prošle godine, zahvaljujući opštini Lebane i rukovodstvu opštine Lebane, obezbedili su paketiće za naše selo, odnosno za naše sugrađane. Da. A? Ja. I ove godine, kao i prošle godine, zahvaljujući opštini Lebane, na čelu sa predsednikom Ivanom Bogdanovićem, obezbedili su za najmlađu decu paketiće. Ove godine ima oko 95 paketića koji će podelimo. Ja. I ove godine, kao i prethodne godine, opština Lebane organizovala je podelu paketića. Ove godine mesto zajednici Bošnjace pripalo je 95 paketića koji da podelimo najmlađim uzrastima. Ne možeš pripalo. I ove godine, kao i prošle godine, opština Lebane deli paketiće. Spreman li si? Možemo. I ove godine, kao i prethodne, opština Lebane za svoje sugrađane obezbedila je paketiće za najmlađe. Mi smo 95 paketića mesta zajednica Bošnjace podelila najmlađima. Zahvaljujem se opštinskoj samoupravi i predsedniku opštine. Ja, ovo ja me zemam. Nemoj neka pročita čovek, ajde. Ale, brate, ne moraj tebe koji mi je kompirile. Ja, ove, ne mogu da shvatim, brate. E, zato treba pismen čovek da bude da se... Pismen čovek, pa... Ajde, begajte tam, ajde. Je, bati, ajde, može li? Nemo ni, ne... Ne, mnogo si. Vrati se nam, još. Dobro. Ajde. I ove godine, kao i prethodne, opština Lebane za svoje sugrađane obezbedila je paketiće za najmlađe. Mi smo podelili oko 95 paketića. Zahvaljujem se opštini i opštinskoj samoupravi i predsedniku Ivanu Bogdanoviću koji je obezbedio ove paketiće. Ivani Bogdanović. Ivan, a? Jao. Aj, treća sreća. Jao. I ove godine, kao i prethodne, opština Lebane za svoje sugrađane obezbedila je paketiće za najmlađe. Mi smo kao mesna zajednica Bošnjace podelila 95 paketića. I ovom prilikom zahvaljujem se opštinskoj samoupravi i predsedniku Ivanu Bogdanoviću. Izmalo.